Zdravo ljudi, ja sam Luka sa kanala Put do uspeha na kojem pričamo o najbitnijim stvarima današnjice i da pomožemo vama da budete najbolja verzija sebe uz našu pomoć. I u današnjoj priči, današnjem videu ćemo pričati o jednom veoma bitnom konceptu koji može veoma lako da vam promeni ceo život. A to je jedna kratka priča koju sam čuo nedavno od jednog veoma pametnog čoveka zvanog John Maxwell, koji je rekao, to je predstavio svima, a i meni, jednostavno pravilo i koncept, to je pravilo od 5. A sad da vam objasnim ovo bolje, to je koncept koji se zasniva o tome da, evo, objasnit ću vam kroz jednu veoma jednostavnu priču. Vi imate drvo u dvorištu koje treba da posečete i sada vi uzmete sekiru, odete do drveta i sada udarite ga 5 puta, ne više, ne manje, i ostavite sekiru i vratite se kući. Sljedeći dan uradite isto, otvorite vrata, uzmite sekiru, odete do drveta, udarite ga 5 puta, završite to, ostavite sekiru, odete kući i sljedeći dan opet ponovite. Ne radite više od 5, manje od 5, radite 5. Šta će se desiti eventualno sa tim drvom? Jer kad pomislite, to drvo generalno može vam predstavljati bilo što u životu. To može da bude vaš cilj, neki problem koji želite sada da ga se rešite. Vremenski gledano, to drvo može da bude i veliko i malo. Ali to nije sad bitno u ovoj sad priči, jer sve dok vi udarate svaki dan i dok ste redovni u tome, to drvo će eventualno da padne. Tako je bilo koja stvar koju želite da uradite u životu. Ako vi se svaki dan pojavljujete i svaki dan ponavljate te glavne stvari koje su bitne da rešite taj problem, on će eventualno da bude rešen. John Maxwell je također rekao još jednu zanimljivu stvar, a to je da kad bi on sad bio sa vama, 1 na 1, i pričao sa vama i imao 2 pitanja da vas pita, prvo pitanje bi bilo šta vi radite na sebi svaki dan. Šta je ono što svaki dan radite, ponavljate, jer imate kao neki plan po kom idete i po čemu planirate i očekujete vaš neki uspeh. Jer lupam, čitate knjige svaki dan pa se edukujete na taj način, da li idete, ne znam, u školu, učite sa svakim danom nešto novo i lakše postižete svoje ciljeve. A druga stvar je šta radite vi da pomognete drugima, da pomognete drugima da postanu bolji nego što su danas. Jer na putu ka napretku vi morate vremenom da postajete bolji lider. I sada kako ćete to raditi, jer evo, da objasnit ću vam sad ovako. Ako ste vi, kažemo, od 1 do 10 na lestvi nekoj lidera, 4, vaša organizacija maksimalno može bude 3. Što ste vi veći i bolji lider u svom životu, to automatski znači da će biti uspešniji, jer kad vi možete lepo da upravljate drugima i da upravljate tim resursima koje imate, to ćete vi biti uspešniji. Sada, bitno je da imamo i veoma dobar raspored i praktičan plan za postizanje ciljeva, jer mnogi ljudi precenjuju šta mogu da urade za jedan dan, a podcenjuju šta mogu da urade za nedelju dana, pa čak i godinu dana. Mnogo velika razlika. Naprimjer, ako idete u teretanu, šta mislite da je logičnije, da odete jedan put po 5 sati ili 5 dana po sat vremena? Kada to uporedite, prvo, mnogo je lakše da to postignete, nećete se umoriti, a opet ćete praviti tu naviku i bit će vam jednostavnije da to postignete. Također je bitno da znate šta raditi, jer vi možete da odete kao ovoj priči do drveta i da pokušate i da promašite drvo. Zato je veoma bitno da radite prave stvari, jer ako udarate 5 puta, a 4 puta promašite, opet niste uspjeli u tome što ste pokušali. Bitno je također da ne rasipamo energiju i da se stvarno fokusiramo na te najbitnije stvari koje treba se urade i da ih brzo rešimo. I sad kad bi neko pitao, a šta to znači 5 stvari ili 5 udarca da udariš u drvo svaki dan? Šta to znači svaki dan? To znači bukvalno svaki dan. Da li se ne osjećate dobro, uradite to svaki dan i dalje. Da li ste lenji, uradite svejedno to svaki dan. Da li, ne znam, je vaš rođendan, opet uradite to svaki dan. To posle godinu dana nakupi i veoma lako možete da vidite rezultat. Ali kad kažem svaki dan, ne mislim da svaki dan po ceo dan to radite. Jer sećate su priče, nisam rekao da udarite 10, 15, 50 puta drvo, rekao sam samo 5. Ako uradite sve efikasno, možete sve da uradite za veoma kratko vreme. I teo bih da završim sa time da je veoma bitno da se odmarate. Ja mislim da čak istraživanje pokazalo da ako vi samo konstantno radite, to se zapravo povezuje sa onim workaholicima koji samo rade, ali to nije uopšte produktivno, nego samo ubacuju vreme, ali ne donose te rezultate, već čak i stvaraju nove probleme.
I to je otprilike što sam htio da vam kažem u ovom videu. Pratite naš sledeći video koji će da izlaze vjerojatno par puta nedeljno od sad uskoro. Ilija će praviti sad uskoro isto novi video sa mnom u budućnosti. I to je bilo to. U deskripciji ću staviti originalni govor od John Maxwella, pa možete da pogledate na engleskom. I za više pitanja postavite na YouTube kanal ili na Facebook stranici i vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!